nove struje kant-autora na našoj muzičkoj sceni, poznat pod imenom Kralj Čačka, održao je veliki koncert u Domu omladine Beograda. Čim je sišao sa scene, pitali smo ga kako se osjeća posle koncerta. Kao na ispitu nekako se, da sam išao na ispit neki malo teži. Da, tako sam se osjećao. A lepo uz to sve, da, lepo. Drago mi je da su ljudi došli da podržavaju, stvarno. To je nešto lepo, to ne može se opisati, taj osjećaj, taj. Kralj Čačka je pokušao do sada već 4 puta da izda album. U skladu sa tim, zanimalo nas je da li je danas toliko teško izdati album u Srbiji. Ovde je sve teško, ovde bilo koji posao je na neki način ugrožen bez pravog nekog, da kažem, ozbiljno nekog pristupa, ali muzička industrija je na neki način danas drugačija, s tim što ljudi mogu da samim tim što ljudi snimaju po kućama i mogu da izvedu, tu su društvene mreže, YouTube, Facebook, šta ja znam. Tako da, s te strane nije lako je doći do publike, ali sa te unutrašnje strane, pretpostavljam, teže, jer je korpa, ta muzička i svega danas, prezasićeni smo svim svačim, to možda je malo onako problematično. Na koncertu u Domu omladine svirale su se stare pesme, ali i nove numere sa albuma Zemlja snova. Pitali smo Kralja Čačka kako izgleda njegova Zemlja snova. To su košmari i po kojoj stvarno onako pozitivno stane. Uglavnom košmar je u pitanju. Ali mislim da to nije samo moja, to su i od drugih snovi, kao neka telepatija, da se mi to razmenjujemo pre mobilnih telefona, SMS-a i svega. Za kraj razgovora zanimalo nas je šta je to što Nenad priželjkuje posle koncerta u Domu omladine. Pa ne, ja sam se odrekao želja, nemam ja, sad vidjet ćemo šta će da bude, nemam ja želja neke. Mislim, želim da nastavim to da radim, da nekako da to ima smisla, da to znači nekome, publici, ljudima i tako.